Budala žena, Majo. Sedi, ne na cigare da sedneš, budala. Viči polako, da ćeš biti u redu. Ovo je sve zarad četvoromesečnog honorara. Majo. Biće u redu. Ajmo da čujemo Maju. Ajmo Maju da čujemo. Maju, u kakvim ti zabludama živiš? Pa sad zavisi kako ko, sa koje tačke gledišta gleda. Ne znam, evo, očigledno... Jel živiš u zabludi da je Stanislav bio zaljubljen u tebe? Pa, iskreno da ti kažem, ne opterećujem se, niti me to više interesuje. Očigledno su gledalci prepoznali da je to tako čim sam ovde postavljena da sedimo, ali to opet ne govori o meni. Da li ti i dalje gajiš tu zabludu? Ne. Ne. Misliš li da će ti ikada biti zajedno? Ne, niti... planiram, s obzirom da sam ovde pokušala par puta. Ne bih se ja ponavljala ovde, ljudi kao dočekaju ovaj sto, imaju potrebu ovde da ponavljaju, da mi ispiraju mozak, ja izgubim inspiraciju i stvarno me ne interesuje više da ulazim u bilo kakvu priču. Aj napolje neki dom. Ovde su ljudi oboleli za kadrom, za govorom. Meni zaista mentalno oboljenje trenutno nije jača strana. Još uvek sam pri čistoj svesti i zdravoj pameti. Tako da, što se mene lično tiče, ja volim konkretne odgovore, direktne, a ne ispiranje mozga. Isprali su trenutno mozak. I hoću da ti kažem da ja sam par puta prišla, vidjela sam od toga, nema ništa, nema potrebe. Što bi mi onda i za 20 dana, evo izlazi se za 20 dana, on dečko će živjeti svoj život, ja svoj i to je to. Kud kojim ili moji. Normalno. E, a dobro, iz tog aspekta da te pitam, da li je zabluda da on ne voli Mionu ili šta? Ne znam, ne zanima me, ne razmišljam. Da li misliš da oni i Miona imaju neke odnose? Ne znam. Pošto je to tvoj bivši odnos. Nemam pojma. Da vidimo da li si ti živela u zabludi da on ne voli. Stvarno nemam pojma. To je njih dvoje, to je pitanje za njih dvoje, ja ne znam. Koja je najveća zabluda u kojoj si živela? Pa ja ne mogu da svrstavam svoje bivše ljubavne odnose, na primer, koji ništa ne znače, negdje gde sam najviše voljela, ali ne bih to nazvala zabludom. To je ono sa Filipom, to za mene nije zabluda, to je real. Da. Misliš da to nije zabluda, a što se onda nije realizovala do kraja ta ljubav? Pa zbog toksičnog odnosa. Obostranog. Da li si u tim trenucima ti znala da se to neće realizovati, ali si ipak ostala u tom odnosu ili si mislila i želela da se nastavak vašeg života odvije zajedno, a da negde to nisi, da si to tako pričala, a da nisi osjećala? Pa, znaš kako, to je negde uvek bilo onako, tu kraj, kao kraj, ta rečenica ne postoji, dok se sad nije desilo. To se tako vuklo, dve godine, budemo zajedno, pa ne budemo zajedno, pa budemo zajedno, pa ne budemo zajedno, i to je tako trajalo i trajalo, dok naravno nije došla sad ova situacija, zaista... čoveka više ne bi ni komentarisala. Ne mogu, e, možete? Tiše. Daj, skloni se, stvarno, ometeš emisiju, cijela sastanak. Bože, kako ko... Gdje ti dosta kazni više? Ovaj, ne bih uopšte upetljala s obzirom na to da je čovjek dobio dete, ja sam poželjala svu sreću, ali ne mogu, ja zaista niti sam... Čekajte. Ovaj, a šta da pričam, ja ne mogu, evo, vidi ovo. Šta da pričam? Jesam ja ćutala dok ste vi pričali? Pa ja sam ćutala dok ste vi pričali. Pa bora me kurac, ne interesujem. Čovjek ulazi za mnom u svoje misli, ne znam šta pričam. Ja se prepačem u garderoberu za mnom. Šta je obsesija neka? Bože me sad. Pa ne mogu da verujem, evo te kažete direktno. Ajde Majo, ajde pričaj. Kažu ti, mozak mi ispiraju ovde dva sata. Konkretno, direktno, da, ne, bla, bla, tako. Ne, ovde vrte u krug, završi se crni sto i njimu. A u pičku materinu bolesnici, idite, lečite se bre. Da li oni dovode gledalce? Daleko bilo, evo te. Da li dovode gledalce u zabludu da su u konfliktu, a u stvari su u ljubavi? Naravno, da. Poliranti, manipulanti, gde je Jovana pevačica? Pevačice, dođi vamo. Dođi vamo, gde si pobega? Dođi vamo, dođi vamo. Jovana pevačica im je danas objasnila pravo stanje. Poliranti, dođi ovde, rešavaju konflikte za crnim stolom, da budu u temi, da nacija gleda ko je u pravu. E onda se završi, ljubavi, šta ćeš da jedeš? Dobro, ljubavi moj. Taj bre, bolesnici bre. Bože, ja mislila ja ludo, nisam ja ludo. Ko Majo živi ovde u najvećoj zabludi u eliti? Većina parova. Iskreno da ti kažem. Koji ne? Pa... Po tvojom mišljenju. Ko ne živi u zabludi u eliti? Ne znam. Ne, uopšte ne želim da
sve to mogu da komentarišem kada se završi reality, kada vidimo... Onda ti sad misliš da svi žive u zabludi, samo se negde... Vidi, da ti kažem, ne, kada se završi reality, kada dođe negde pravo stanje kroz nekoliko meseci, onda može zapravo da se stekne prava slika i pravi utisak. Naravno da postoje parovi ovde koji lepo funkcionišu, ne mogu da kažem da to nije tako, gde se negde onako i odnos, da kažem, onako pokazuje nekom... Ne prikazuju, nego poštuju jedni druge i to je meni tako i treba ljudi da funkcionišu i to mi se sviđa, a imaš parove gde su ti ono čista boleština, ne kažem i moji odnosi su nekada bili bolesni, ali je to sve bilo drugačije. Ovo mi je sad negde sve već viđeno, sve već isfurano, iskreno da ti kažem, povraća mi se, ovo mi je toliko jadno, toliko... jeftino, mizerno, veruj mi, i ova pevačica, ja joj skidam kapu, ona je danas objasnila, generalno ne hvatam se samo za Shay i Mjunu kao njih dvoje, ali to je meni van svake pameti. Ako imaš, ako sam ja tvoja partnerka ili ti moj partner, dođi vamo da popričamo van crnog stola da te pitam, a ne dođeš ovdje za crni sto i postavljaš neka pitanja koja nas dvoje lično trebamo da razgovaramo. To je bolest. I treba psihijatar sad koji, neka oni odluče, ali da su neki ljudi zreli za to, nikad ludak neće reći ja sam lud. Nikad. Daću ja broj svima. Tako da, što se mene lično tiče, veruj mi, osustvo... Tebi se više niko ni ne javlja na telefon. Srama, blama, svega, ne znam više šta bih ti rekla. Veruj mi, mislila sam da sam luda, nisam ja luda uopšte. Ne opraše sve ovi. Anita. Je li živjela matora u zabludi? Je li živi anđelo u zabludi? Čula si i njihova izlaganja. Jel ne živi? Šta se dešava? U zabludi sa mnom ne živi. Mi živimo realnost, živimo ono što je iskreno i istinito. Što se tiče matore, malo pre sam već rekla, bila je samo živa, nije živjela u zabludi. Ona je to negde... Čekaj, skinem. Pričali smo malo pre u hotelu, mislim, o svemu. Tako da, ne znam šta bi ti novo rekla. Ti znaš moje mišljenje. Jel matora znala da je ti ne voliš? Da li je nisi volela? Pa ona je rekla da se onda je ona napravila svadbu zato što je ostala da nju neko voli, a ne zato što ona voli. Tako da... Da, tako je rekla. Prvi put sam ostala da mene neko voli. Nisam volila u trenutku svadbe, posle sam se vezala, zaljubila i zavolila. Tako je rekla. Tako da mislim... Rekla sam da u tom trenutku si ti mene da više volila, da sam bila sigurna da ti mene više voliš nego ja tebe. Tako da meni sve dolazi na ono što je moja majka rekla. Ali ako je samoživost, to pa dobro, ona se meni ubacila, pa mogu i ja. Da, pričam. Ako je samoživost... Pa ja ne želim, ovo je poštovanje mog deska, tako da nemam šta da pričam sa bivšim partnerom. Onda je definitivno ona živela u zabludi da voli žene. I prevarila me sa ženom i svega. Da, živjela sam u zabludi da volim žene, živjela sam u zabludi, uvijek sam osjećala da ne vidim sebe pored ženske osobe, to mi je bilo najviše problem u glavi, ono što mi je mučilo. Da, to sam rekla i jednom na intervju, znači nisam vidjela ženu pored sebe, živjela sam u zabludi. Jesi iz tih razloga pokušavala da vidiš da li je to to ili je zabluda kada si se smatrala? Da, to sam rekla ovdje, pokušala sam da vidim, ali to nije to. Da sam htjela, ja bi se vidjela sa Mateom i uradila šta. A kako se zove onda posle svadbe, ako je već znala za zabludu, kako se zove posle ono, kad smo ušli u zadrugu, manipulacija, vraćanje i sve to? Tako da, zabluda, ne vidim sebe pored žene, vidim sebe pored muškarca, pokušala sam i to je to. Šta je, evo te život. Znači, ti si osjećala da to nisi ti, onda si još jednom negde pokušala da se dopisuješ i skontala da to u stvari nisi. Baš tako. I ostala u tom odnosu i molila i kukala i manipulisala i sve radila zarad nekog, nečega, nečeg, samo zna ona. Ne, ja mislim ono što je moja majka rekla ovdje, da su mene oni iskoristili na neki način, to sam 100% sigurna, samo fali šta je jedan deo o kome smo pričali danas, tako da nemoguće da se preko noći zvaniče veza, nemoguće da se za 20 dana napravi svadba i tako neke situacije. A tebe neko tjero na to? Te prijatelji, bla, bla, znači to je sve sklopljeno, to je napravljena cijela priča, ovo je katastrofa, što se mene tiče, ja sam u tom periodu bila iskrena. Ne kapiram, u hotelu, pošto evo sad čujem Anitu, ako ste pričali u hotelu, ako si složila sve kockice, ako si tada znala da nećeš sa ženom da budeš, ko te tero? Ma nije za to. Što nisi odbila? Ma nije o tome, nego... Ne bi to bilo gdje. Ako si sve to znala, ako sve to su znaš, što nisi odbila? Ne možeš, druže, neće sa mnom, druže, da se... E pa neće da se... Ti živiš u zabludi, da li će mi dalje uvijek? Ti si sad ono, ti ono! Da li ta nju želi,
Danita i dalje. Ne, ne mislim ja. Da volim ženi, tako da. Ne volim ženi. Ne mislim da mi je ikada volela. Mislim da mi je iskorišavala. Mislim da je tu vrlo dobro radila. Mislim da i sada ovo radi. Pita me bilo. I to je to, izvini, ali ja ne mogu da čutim kad se radi o meni i kad me nekako ide ti svesno pristajala. Jesi ti svesno pristajala na to? Svesno, ja sam želela to. Da, a ja kažem da si želela. A da li si na ovo sumnjala, osjećala u sebi to ili ne? Marko, da ti nešto kažem. Ja sam u tog trenutka izabrala da verujem njoj. Jesi izabrala ili verovala? Verovala sam čim sam se ponela onako prema Mateji. I verovala sam prije do zadnjeg trenutka. Ne bih sigurno bila luda. Ona za svadbu. Da, verovala sam da me voli. Ona za svadbu kaže, ne za Mateja. Da, verovala sam. Da. Dobro, dobro, pitamo. Pogotovo trenutka kad neko planira to sa mnom, kad sam išla, ne bih se raspitivala za oplodnju, ne bih se raspitivala za takve stvari. Ne bih išla protiv roditelja, protiv svega, za šta? Evo me za jebara. Nije od ličnog interesa, eto, to je moj zaključak. Koji lični interes? Honorar mi isti. Ušla mi svakako u zadrugu, svake sezone me zove. Ni honorar mi ništa nije isto, samo lični interes. Nemam ništa, zvali bi me u zadrugu svakako da uđem. Nulu imam na računu, ništa nisam dobila, ništa nisam oduzela. Sad isto ništa nisam profitirala, nešto puno. Marketing da imam, poznata sam, pa sam mislim prepoznatljiva, kao reality sam učesnika, ne smutim da sam bilo ko ovde poznat. Znači, nemam šta! Za šta? Da evo me zajebaoš, da bi se ovdje nervirala, da bi penila. Da bi mi došli da mi kažu da su me ljudi napolju lajavali, da su mi pričali priče iza leđa, da ovo, da ono, da... Boli me baš kurac! Boli me baš kurac! Svakog njenog prijatelja, sve zna, sve to upleteno, samo što mi želeo da kažem, nego podao da hoće da... Ne, nego si ti upletena i ti si išla kod tih prijatelja i sad ovdje lažeš zato što ti ide u korist, da, umjesto da ustaneš, da kažeš kakav god je odnos bio, da kažeš da istine, ti ljudi su prodali matoru, a ne da pričaju kako sam ja nekog... Da, je li ona kriva što zbog tih prijatelja, to je pitanje. Je li ona kriva ili... Kriva je i ona i prijatelji, zamisli žena koja ide kod mog prijatelja, prijatelju je priča loše u meni, i onda dođe u zadrugu, priča laži koje nije istina. A je li kriva ona ili prijatelj? Krivi su i prijatelji. To niti ni prijatelji nisu. Meni je Anita kriva uvek, zato što sam je voljela, ona mi je bila partner. A prijatelji? Prijatelji, vidjet ću kad izađem napolje ko je šta radio. Evo pa već si dobila nešto u smislu da je jedno pričano vamo, drugo tebi. Jedno pričano njoj, drugo tebi. Kada izađem rešit ću to, odavde neću ništa pričati. Dobro. Onda nemoj ti ni da napadaš Anitu, nego rešavajte onda napolju sve to. Ne znaju ništa, aj, razrešite to napad. A sve je meni sklopljeno. Saznanje da se unaprijed prije što je svadba se i desila da su neki maturni prijatelji ismijavali svadbu na račun prijatelja.